najveći galas. Ova riba se zove žaba. Putnici, jeste spremni? Samo da se ne upali alarm pa da moramo da bežimo. Ali tako sam tužna, ne mogu da ga pronađem. Spakovala sam se, idem na more u oktobru. Mislim, svi me pitaju, Tina, zašto sad ideš na more u oktobru kad je kraj sezone, počela zima, gotovo je. Ali kad može moj tata, mogu i ja. Moj tata je otišao na more tamo negde u junu i bukvalno još se ne vraća, tako da idemo da ga nađemo i da snimimo video s njim 24 časa sa tatom. Nema veze što ne voli da se snima. Mi ćemo da ga snimamo. Idemo u Hrvatsku na more sljedeće godine, Crna Gora, zato lajkujte klip. I evo ljudi, u kolima sam, krenula sam, imam 8 sati da putujem. Ljudi, stigla sam, mrkli mrak je 5 ujutru, jer svi spavaju, moj tata, baba i deda svi spavaju. Znači ujutru će biti šokirani kad me vide. Premorena sam, idem da spavam. Dobro jutro. Nisam se naspavala. Inače, tata me vide u 6 ujutru, znači bukvalno se šokirao. Juš, ko ovo visi? Ovo delo, detino. Pogledajte kako izgleda. Bože. On se uplašio, čovjek gledao u mene i viko, ko je to? Ko je to? Ja sam ovako počela da se sranjem i on upalio svetlo i kad me vidio, jako se obradovao i zagrlio me. Eno ga, moj deda jede nešto. Sad ću vam pokazati dedu. Baba i deda nemaju pojma da sam ja u njihovoj kući. Pojma nemaju, znači snimamo pravu reakciju. Kako sam smotana, nisam mogla onaj prozor da otvorim. Šta jedeš to? Jedem kaki onaj. Jel znaš da sam došla ili ne znaš? Ja sam te vidio. Jesi rekao babi? A Nikola čuti da bude iznenađenje. Jesi rekao babi? Nisi? Baba sredi, baba ne može ide. Koga ćeš ti da strpaš u podrum? Na tvoj ludi ovaj tata kaže. To je moja glumica, na tebe znam da glumim. Deda, ti ćeš da živiš 100 godina, jel da? A, 105, pa opet. Prešao igricu. Eto, ipak su znali da sam došla, vidjeli su me na spavanju, nije bilo iznenađenje, ali nema veze. Idem sada dole u kafić da se javimo Valentini, da je nazovemo. Ovo je moja ulica, jako je brdovito. A, eno ga tamo, more. Ćao. Evo je Valentina. Javi se, kaži čao. I evo, pošto nisam ništa doručkovala, stavili smo mesa, pečemo mesa za doručak da jedemo. Sad kad sam se najela, sada pijem liker i idemo da vidimo šta moj deda radi. Deda, kaži šta radiš sa 90 godina. Tepkam drva za potpalo. Svaka ti čast. Pišite u komentarima ako imate ovakvog predivnog dedu, sposobnog sa 90 godina, čovjek cepa drva. Šta još radiš? Praviš rakiju, da, pereš sudove. Ajde, živeli deda, u to ime, živeli, ja pijem rakiju. U ovoj sobi spava moj tata, on je sada na poslu radi, a ja sam mu ovdje ostavila jedan poklončić kad dođe s posla da ga čeka. Kupila sam mu ovu majicu sa slikom Fiće, pošto on vozio Fiću pre 40 godina i uzdala sam mu ovaj jedan šampon 2-1. Uglavnom imam sada veliki challenge, a to je da pronađemo mog tatu i da odemo do mora. Ćao, bako i deko, odo da pronađem tatu. Pazi, nemoj da te ukradu. Neće, kome ja trebam. Ja sam sad bila u jednoj firmi i nisam pronašla tatu i sad sam baš tužna, baš mi je žao, a ponela sam mu i mesa da jede. Pokušat ću još malo da se prošetam i da ga pronađem. Mnogo mi se sviđaju ovi čamci u ovoj reci. Vi znate da ja obožavam čamce i da kupujem i sad bi volela u jedan da uđem. Dok biram u koji da uđem, ugledala sam ljudi jedan čamac koji je potonuo, vrlo tužno što je tako potonuo i stoji u vodi. E, evo, u ovaj ću, zato što imam stepenice, ja hoću propasti, idem u ovaj bijeli čamac. Ipak sam se uplašila, neću, zato što sam vidjela da ona tamo ručka se otkačila od betona i mogu da propadnem. Ove skale mi se čine najbezbednije i onaj tamo čamac, ali moram prvo da pronađem mog tatu. On će odmah da uskoči u taj čamac, ali tako sam tužna, ne mogu da ga pronađem. Eno ga, vidim ga. Pronašla sam tatu, ćao! Kako si? Evo, imamo pauzu sada. Za šta sam ti donela da jedeš? Mesa? Evo sam ja. Imaš jedan challenge da uskočiš u čamac, jel može? Može. Evo ti.
ti. Hoćeš upalit alarm? Alo, uskoči ti, da. Možda se upali. E, ajde dođi, našla sam ovdje čamac. Evo ljudi, sad kad je tata tu, sad sam hrabra, a vidjeli ste da prvo nisam smela. Evo me, uskočila sam ljudi u čamac, u sred rijeke. Ćao, pozdrav, lajkujte video, obavezno. Evo, ušla sam skroz u čamac, ovdje ima malo vode. Evo, čamac ima i motor. Mogla sam čak da ga upalim pa da se malo provozam. Samo da se ne upali alarm pa da moramo da bežimo, još da nam zovu policiju. Eno ga tata, tamo je gore, gleda me. Hoćeš ti u čamac da uskočiš? Neće. E, ljudi, eto, izvršen challenge. Sada idemo ja i tata na kafu. Eno, ode on, ja njega definitivno ne mogu ni da stignem. Evo ga. Znači, ja sam kao baba naspram njega. Šta da vam kažem, ne mogu da ga stignem. Probavamo jaknicu u plavoj boji. Dobra je. Tati je taman, skroz je ekstra. I evo sad smo ja i moj tata sali na kapicu u sred centra Rijeke. Pijemo kapućino. Baš su ga lijepo napravili. 10. Toliko sam umorna da sam ušla u McDonald's i naručila sebi sladolede od jagode. Lijep je, ali mi se ne sviđa zato što je ova kašičica drvena. Vraćam se kući, to bi bilo to od prvog dana. Idem da spavam, mrtva sam. Dobro jutro, ovo je drugi dan, evo šetamo se, smislila sam, jao kuca veliki, pa gdje si ti, hoće da me pomazi, čao. Smislila sam da idem u ribarnicu da kupim neku morsku ribu, došla sam na more i hoću da jedem ribu, a evo on šeta i pije kafu, kako to tako? Evo ovdje kod ja živim, parkiran brod i parkiran motor, sve što ja volim. Ulazim u autobus, ja sam prva putnica, inače autobus ovaj dugački zglob, veliki. Palimo veliki autobus, ja sam za sad jedina putnica, vozi me tata. Hoćemo se voziti pored mora, pored vode. Nisam kupila kartu, treba on meni da plati kartu što sam ja sela ovdje. Evo napunio se autobus, sve babe i dede i ja. Evo gdje sam sela, skroz po šofer šajbu, ne osjećam se kao da ja vozim autobus. Evo, izašla sam iz autobusa, konačno pauza 10 minuta, znači vozila sam se ljudi u autobusu pola sata, u životu se nisam vozila ni 5 minuta. Evo, kupila sam kolu i bananu vozaču. Evo, izvali, užina, pauzi. Evo, nova vozačica u autotroveri. Evo, ljudi, ja sam odlučila da ja ipak vozim autobus. Zatvori vrata. Putnici, jeste spremni? Ajde, čao. Ajde. Doviđenja, mašite. Vozi vas YouTube. Čao, idemo. Aj, zdravo. Uskoro je gotova vožnja, vozio je fenomenalno, morat ćemo ga častiti. Hvala za ugodnu vožnju, ovo je za tebe. Ćao, vidimo se. I evo, došla sam do najveće ribarnice, ogromne ali zatvoreno. Nije ni čudo kad sam se vozala pola dana po rijeci. Ostala sam sad bez ribe, šta ću da jedem? E, sad idem da je upecam u moru. Sad bi mogla malo i na jahti da se provozam. Gdje su te ribe da ih upecam? I pošto sam ostala bez ribe, kupila sam kilu buranije da skuvam da jedem. Mogla bi da uhvatim jednog galeba da ga odnesem babi da ga ispeče. Ju, koliki su veliki galebovi. A, evo riba, evo riba. Ja, ove su velike. E, ljudi, pa ja sam tek sad skontala. Pa stigla sam do mora i to do polovine videa. Stigla sam, ali nažalost je hladno i ne mogu da se kupam. Žao mi je, zakasnila sam ovog puta. Ribe, čuvajte se da vas ne pojedem. Volela bi da kupim ovakav brodić. Ali ja sam stvarno lik, vidi se da sam žena domaćica u ovakvom kafiću. Ja sedim sa buranijom. Ja i buranija sedimo. Odlučila sam da idem na brod marinu da popijem kafu. Kao Titanik je. Penjem se. Sela sam u brod, bukvalno je brutalan, prelepo izgleda. Pao je mrak, naručila sam limunadicu, vidite gdje sedim. Uživam ovdje u kafiću na sprat i gledam kako kišica pada. A ja ću sad ići kući i to bi bilo to i od ovog dana. Vidimo se ujutru!
I dobro jutro, danas je treći dan, a ja sam neupotrebljiva zato što ceo dan pada kiša, znači vrijeme je užasno, kisna. Da vidimo šta rade baba i deda treći dan, šta je mesa, koliko ima deda tu mesa? 5 kila. Tako se dočekuje unuka. Ovdje je raj za mene. Ja ne priznajem dan bez mesa. Evo, bila sam vredna pa sam skuvala onu buraniju što sam jučer kupila. A sad ću da otvorim da probam ovu francusku krempitu što je tata kupio. Deda, dođi, zove te baba. Ajde, deda, ustaj, deda. Moj deda mora sve da sluša moju baku. Sada pijem kafu po ovom lošem vremenu zato što nemam gdje da idem i radim live na TikToku, ali sam razbila čašu. Molim vas, izbacite me iz kafane. Izbacite me. Sad sam došla u centru kod ove prelepe fontane i u ruci imam novčiće. Hoću da pobacam puno novčića. Tako kažu da se za sreću bacaju novčići u fontanu. Ovo je moj četvrti dan na moru, izašla sam u šetnju i idem sad u ribarnice da vidim da li imaju morsku ribu. I evo, ušla sam u ribarnicu, znači bukvalno sam se izgubila koliko ovdje ima riba. Prilazim da vidim šta je ovo, piše Dagnje, uzimam u ruku kad ono neke crne školjke, vraćam ih nazad, neka hvala. Ovo su neke bele ribe, ali šta je ovo pored njih, ovo narandžasto malo, Oh my god, oh my god, deco, šta je ovo? Piše neki mrkač. Jaoj, a ovo su sipe. Vrsta ribe, mačke. Piše mačke. Vau, raža i hobotnica. Vidite hobotnicu. Ljudi, šta je ovo? Piše žaba. Ova riba se zove žaba. Jaoj. E, ovo su škampi. Kako su mali, kako lijepo izgledaju. To su sve morski specijaliteti i ako bi servirao takvu ribu, moraš da znaš i da je pripremiš. Sad sam ušla u frizerski salon da ispeglam kosu, ali moram da čekam red, ima jako puno zaposlenih ljudi i salon je ogroman, baš je lijep. Tako da... Sad kad se ispeglam, a ono padne kiša. Šta sam uradila, ništa. I evo, završila sam tretman, jako sam zadovoljna, prezadovoljna sam u ovom salonu, kosa mi je prelepa. Prezadovoljna sam zaista kako me frizerka uradila. Ovo je frizura mojih snova, volela bi da sam doživotno ovako ravna. I sad ću sama sebe da izvedem na kaficu i na ručak i zvaću mog tatu da mu pokažem frizuru novu. Dovela sam tatu u moj omiljeni restoran u Rijeci, ovdje na Sprat. On je naručio picu sa kojom se pati, zato što nisu isekli, jel ide je to? A ja sam naručila Cezar salaticu, boga mi velika porcija, nadam se da ću uspjeti ovo sve da pojedem. Oduševila sam se, mnogo je ukusna i najviše mi se svidala ova piletina u ovom belom susu i jako mi se sviđa ova salata zelena. Stvarno je preukusno. Ljudi, počela je kiša, ali stigla sam do mora, vau, pogledajte ovaj pogled, prelepo. Idem da se spustim dole. Spuštam se stepenicama, znači ima ih milijardu. Dobar dan, jeste se vi kupali? Nema kupanja. A nema? A jesmo malo, jesmo. Jel? Malo ruke samo. Rekao je čovjek nema kupanja. Ja ljudi, u životu nisam vidjela ovolike velike talase ili što bi Hrvati rekli. Pogledajte valove koliki su. Vau, ljudi, pogledajte ovo savršenstvo. Joj, odneće me talasi, a sam luda, joj, kako dobro izgleda, ljudi, uživo izgleda, fenomenalno, joj, ljudi, dolazi najveći talas, evo doćete skroz do mene, koliki su, prebrutalno je, ljudi, uživo osjećaj. Čak sam mislila da se prošetam, ali ne smijem, odneće me talas. A nema nikog. A pošto Valentina nije išla i sad joj je krivo i pokajala se, ja ću ovaj balon u njenoj omiljenoj boji naduvati i bacit ću ga u more. Ljudi, talasi su sve veći, a ja sam svoj balon naduvala, ljudi, ja se bojim. Bacila sam ga! Otišao balon, Valentini! Ju,
vidjela jednoga neki čovjek. Gospodine, pa ja sam mislila da sam ja sama. Pustila sam balon. Ponela sam čak i kredu da napišem nešto Valentini sad. A, puča mi kreda. I znate šta sam napisala? Valentina, volim te. Potrudila sam se ljudi mnogo. Tri puta sam pisala kredom Valentina, volim te. Ljudi, ja bi ovdje ostala do uveče, mnogo mi se sviđa, ali pokušat ću da sutra ujutru dođem na plažu neku drugu, ako budem uspjela. Šta reći, lepši mi je doživljaj nego leti. Ljudi, more i voda izaziva jednu veliku emociju u meni, mnogo volim more i hoću da kažem, Bože, hvala ti što si stvorio more. I naravno, ljudi, moraću da uzmem ovako punu šaku kamenja i da odnesem Valentini. Nosim joj kamenčiće sa mora. I ju, evo me, pao je mrak, a balon sam inače izvukla zato što ga talasi izguraju, tako da ću ga sada baciti sa druge litice. Evo, stižemo, balon i ja. Ljudi, bacam balon u more. Neka plovi i neka ga pronađe neko dete, nadam se. Jaj, gde je otišao? Sad ću uskoro na spavanje, a od kupatila sam napravila frizerski salon. Šišamo se. E, sad pogledajte pre i posle. Jel ti se sviđa frizura? Sad si mnogo mlađi, bar 15 godina. Onako si bio ko neki dedo. Pravi sam frizerski salon otvorila. Sve imam gotovo, slobodan si. I ljudi, ovo je peti dan i posljednji dan na moru i idem na plažu da ostavim Tina i Valentina privezak. Evo, idem sa tatom, vozi me. Ćao, idemo na Kostrinu. E, ja sam zalupila vratima. Evo, stigla sam i na drugu plažu, tamo su ronioci. Rone u moru istražuju. Evo, spustila sam se skroz do mora, sad ću da pipnem vodu. Dobra je voda, nije jako hladna. Da poližem ruku, slana je. Kakvo će more biti nego slano. I evo, pošto ne mogu ja da se okupam u moru, mislim, bojim se, bit će mi hladno i nisam ponela kupaće i sad sam ustala, još uvijek sam pomirena. Pa sam odlučila da se okupa moj privezak Tina i Valentina. Znači, Tina i Valentina će da se okupaju, ali na privesku, tako da ću ga sad baciti u more. Neko će naći. Kaže kamerman, neko će pronaći. Neka, eto, ljudi, da znate, na Kostreni sam bacila svoj privezak, tako da nadam se da će pronaći neki moj fan. Zadržao se zato što je od sunđera. I ja ću sad ovdje malo da se slikam. Jel ga vidite ovdje, evo ga crveni. Odlazi i otiće daleko. Dok tražimo gdje da pijemo kafu, pa prolazim kroz zaista prelepe plaže. Valentini je omiljena plaža, na primjer ova sa kamenčićima. Pogledajte koliko je čisto more. Taj miris, zvuk i pogled mora ne može sa ničim da se uporedi. Evo ga kafićna moruna. Da se malo razbudim. Donela je kratki espresso, dva gutljaja na dnu. Pogled kafu što je donela, nema ni dva gutljaja. Ko će to da pije, ko da gledam. Život is beautiful. Sad sam napravila frizerski salon u dvorištu. Moja mušterija je deda. Jesi spreman, deda? Deda, 88 godina. Jesi se uplašio, ali imaš povjerenje u mene? Da, imam. Šišamo se. Jel osjetiš da te čupam? Ma ništa ne osjetim. Gotovo šišanje, evo, izvoli ogledalo, pogledaj se. Si zadovoljan? Thank you very much. Molim i drugi put. Ćao, unuka šišala deku. Jušto si lep. Evo šta sam dobila za šišanje. Litru rakije, lozu i jedan orahovac. Pa i vredelo je ošišati dadu. Napravila sam atmosfericu meni i dedi. Tamo sediš, tamo si ti. Tamo gdje veće pače, krempite. Au, nemoj. Pa bolje ti pojedi. Ne mogu, ja ne jedem puno slatko, samo ti sedi tu. E, nek si ti stavio sebi da ne ozebeš. Izvoli, deda, skuvala sam ti kaficu i parče, krempite, dankeschön. Eto, tako ja i moj deka, posljednji dan na moru, tako pijemo kafu i razgovaramo kad ćemo sljedeći put da se vidimo. Doći ću, deda, na leto. Za Božić možda, jel da?
Možda. I evo ljudi, došlo je vrijeme da napusti more. Ćao more, čao tata, vidimo Ćao. Se. Ćao. Odo, idem za Osijek, moram da posjetim svoje panove, idem za Vukovar. Ćao. Spakovala sam se, krećem i jedva čekam da vidim Valentinu. I evo da vam ne objašnjavam, nisam otišla. Tata me vozi skroz do Valentine, šta da vam kažem. Sad smo u Zagrebu. Konačno sam stigla u svoju zemlju, tačnije u Bačku Palanku. Naručila sam klupicu, pošto sam mnogo gladna od puta. Naručila sam naravno Cezar salatu i sad ću da ju poredim gdje je lepša, da li u Rijeci ili u Bačkoj Palanci. Odlična je. Stvarno nemam zamjerku ni ovdje, a ni u Rijeci, znači prelepa je i jedna i druga. Za dobru svinju nema loše pomije. Za gladnu svinju nema loših pomija. Ili za gladnu. E, si se najela. Ja i mata pojele sve. Nema prazan tanjir, sve smo pojele. Ćao. Sad odlazi kad se najela. Ko to laje, stigla mama. Ćao. Stigla mama sa mora. Ko se više obradovao, Mila ili Valentina? Ajde da pustimo prvo Milu da me izljubi. Ćao Valentina. Ćao Hagić. Hagić. Stigla mama s mora, jesam ti nedostala? A onako. Onako? Pa vidim ja upaljene igrice, ljudi, dok mačke nema, miševi kolo vode, uvek bilo. Evo, izvali poklon Valentina. Ja, hvala. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svidjela moja avantura, svih 6 dana sam snimala. I molim celu Hrvatsku i celu Srbiju da me zaprate. Valentina, Mila i ja, puno vas volimo i vidimo se do sljedeće naše avanture. Valentina, gdje idemo na leto na more? U Dubaj. Idem u Dubaj. Idem u Dubaj. Idem u Dubaj.